čao da ukuca i Porsche u istoriji. Por... NE! A zašto mi to radiš? Ne, brate, samo da kažem jednu stvar, nije me sramota, znači gledam porniće i nemam nikakav problem, budaz, ali nemoj to da mi pričaš samo da kažem, zato što ću dobiti strajk, znači prestani da me smaraš, gledam porniće i šta sad? I šta, u čemu problem? U čemu je problem? Druže, u čemu je... I kao, kao da ti ne gledaš, šta?